Kod nas nema očekivanja, kod nas su prognoze uvek bile precizne. Kao što smo rekli da će u decembru početi eksploatacija uglja i to smo uspeli i krenuli sa prvih 10.000 tona uglja. Tako da ja danas sa potpunom izvesnošću kažem da će Tamnavski kop biti suv tokom februara meseca.